Pa ako budemo detaljno pričali o svemu, treba da pričamo dva sata. Tako dakle, je. Svi ministri imaju neki svoj dinamički plan aktivnosti, neke svoje projekcije šta će raditi u narednom periodu, pa tako i Ana. Ja Anu znam, da se ne ponavljam, već dosta dugo. Bila je delegacija ministarstva za lokalnu samoupravu pre neki dan u Pirotu. Na tapetu je bio način sprovođenja zakona o upravnom postupku i druge reforme koje nas očekaju u tom domenu sistema elektronske uprave i dobre uprave. Mislim da ljudi ne treba da se bave šta ćemo mi sve raditi ili menjati, treba samo da vide efekte toga, a efekti bi trebali da budu da brže završavaju svoje poslove, da lakše dolaze do podataka koji su im potrebni, da jednostavno se napravi pomak u radu sa strankama, sa ljudima, sa državnim institucijama i da dobijemo zaista pravi naziv dobra uprava. Ona mi je tada rekla da će Željko Ožegović biti ovde, da će se razgovarati u upravnom postupku. Ja sam i nju pitao, pitam i vas, da li smo kadrovski spremni da realizujemo to što ona želi? Pa i tehnički. Ja mislim da jesmo, ali znate, ne možete od ljudi stalno tražiti više, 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 bolje, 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 a da pri tome smanjujete broj izvršioca i da im smanjujete plate i da im... ukidate dnevnice. Dakle, ljudi su osetljivi na svoj standard i moramo da razvijemo nefinansijske motivacije i finansijske motivacije. Treba biti realan, znači ljudi već dosta dugo rade, a plate su im niske. Sa druge strane, možda i jelan koji se u određenom trenutku probudi kod ljudi, on brzo splasne ako nemate neku vrstu motivacije. Tako da, kada govorimo o tome, moramo i taj aspekt jednostavno uzeti u obzir ako želimo da napravimo zaista dobru upravu onako kako su oni zamislili. Jeste vi zadovoljni kako se, što se tiče građanskih dozvola, kakve informacije stižu do vas kada je u pitanju taj deo e-uprava, kako ona zove? Pa mi smo u svemu, ili u samom vrhu, ili pri vrhu, ili u gornjoj polovini dobro. Znam da tražite uvek više, pa vas pitam gde još treba nešto da se... Pa ja tražim od onih koji rade, od ljudi više, ali moramo da imamo razumevanje za njihove probleme.